Kulturno-umetničko društvo Udruženja penzionera Novog Sada u prepunom amfiteatru Spensa održalo svoj tradicionalni godišnji koncert na kojem su nastupile sve sekcije ovog društva, muzička, literarna, dramska i folklorna. Muzička sekcija u okviru nje ima hor, pevačke grupe muško-ženska kombinovane i samo ženska grupa, imamo soliste i imamo duete u muzičkoj sekciji. Folklorna sekcija se zna, to je folklor. Oni izvode naše narodne igre, literarna sekcija okuplja pesnike koji su više nego dobri i većina njih ima izdatu po neku zbirku pesama. Svako životno doba ima svoje radosti pa i penzionerski dani, ali je potrebno dosta ličnog truda da se to i ostvari, rekla je autorka penzionerskog performansa koji je pobrao aplauze publike. Hoćete nam se predstaviti i hoćete nam reći s čim ste vi učestvovali u ostvarenju ovog koncerta? Ja sam Danica Mirković, penzioner, bivši hipik, što kaže, ja stalno govorim, ovi sadašnji penzioneri su deca cveća, pa se tako i ponašamo. Znači, napisala sam penzionerski performans koji je, vidimo sada ovde, doživeo aplauze, baš su onako oduševljeni, a ni ja nisam baš bila, nisam znala da znam da pišem tako nešto, ali eto, u penziji nepredvidivo je šta će vam se otvoriti. Znači, život mi se preokrenuo od kad sam u horu Udruženja penzionera, pa sam onda prešla na dramsku sekciju, pa sam prešla na likovnu sekciju, tako da stvarno ono, život je lep bez obzira na godine, ali se morate sami potruditi da otvorite sve te teme u svom životu. Jeste videli kako je publika reagovala na tu predstavu i na pevanje? Publika je oduševljena. Ja sam stvarno srećna. Moji prijatelji stari iz gimnazije su bili, moja rodbina, moji nepoznati prijatelji, koji će mi izgleda sad biti prijatelji, svi su oduševljeni. Baš onako su prilazili sa oduševljenjem da su proveli jedno divno veče. Večeras, sat i po im je proteklo za čas, a to je bio cilj. Bio je cilj da pokažem unukama kako će se jednog dana ponašati kad dođu moje godine, da pokažemo penzionerima koji su se zatvorili u kuću, koje smo pozvali da dođu da se druže, da odaberu čime će da se bave ili da prate nas, mislim, ne moraju, ako neko nije zainteresan, ali voli društvo, nek dođe s nama da se druži. Vaše udruženje je svestrano, videli smo, mogu da se bave raznim aktivnostima. Jeste, možemo otvoriti nove poglavlje ako neko zainteresovan. Mislim, sve je na nama. Dragi posetioci, dragi prijatelji, kolege penzioneri, dobro nam došli. I veoma sam sretna što vas vidim u toliko broju večeras ovde sa nama, a ja vam obećavam dobar provod večeras. Pozdravljam gospođu Milju Popović, pomoćnicu gradonačelnika za socijalnu politiku i brigu o deci. I zahvaljujem se što je večeras ovde sa nama. Takođe pozdravljam sve vas i još jednom, hvala vam puno. Želim da se zahvalim takođe poslovnom centru Spes što nam je omogućio ovaj amfiteatar za večerašnji koncert i Vesnu Čepić, puno hvala. Kulturno-umetnička društva su organizacije od nacionalnog značaja za očuvanje kulture i tradicije svakog naroda. Vi ćete večeras videti i slušati članove naše kulturno-umetničko društvo. Za početak, penzionerski performans. Autor teksta je Danica Mirković i ona je narator u performansu. Izvolite. Molim glumce da se sami predstave. Milan Dudić. Slavica Sunčan. Ljubica Niko Mihajlo.
penzionerski performans. Bilo je to 1967. godine u proleće. Bačka Varoš, sreda prepodne. Divan sunčan dan. Drveće ulici olistalo, procvetalo, mamilina jedna. Porodica Miljanić živi odmah tu na ćošku. Glava porodice Radosav, njegova žena Julijana i njihova ćerka Ljubica. Pa da se predstave. Ja sam Radosav Miljanić, rodom iz Banjana, naravno iz Crne Gore. Posle rata došao i ostao ovdje. Učio školu za železničara i radio kao kondukter na železnici. A ovu moju bračnu drugaricu upoznao sam u vozu. Putuje ona tako sama za Temerin. Malo, pa ona putuje za Temerin. Jednog dana ja joj priđem i pitam se s njom. A ona ljubazna, fina, pa kaže da ona putuje kod tetke u Temerin. Ja joj onda kažem, Bogu mi, ti si najljepša djevojka koju sam ja video u svom životu. I tako smo se mi upoznali, družili, pričali i venčali. A ono između neću da vam rečem. Ja sam Julijana, domaćica, radom sa Telepa, a iz Novog Sada. Moga muža Radosava sam zavolela oma prvi put kad sam ga videla. Pregledao on tako karte u vozu i sve mislim udarit će glavom o plafon. Visok, lep, nađan sip momak. I tako putujem ja kod moje tetke i lonke u Temerin. I tako mi upoznali, zavoleli, venčali, a sve vam već rado sam rekao. Ljubica. A ja sam Ljubica, jedinica moga taje i moje Onjuka. Ups, mama. Upisala sam se u školu za krojačice. Moja mama kaže da krojačice sve jezike govore. Kad sašiješ lepu haljinu, ti si onda progovorila na svim jezicima. Nije mi baš sve jasno, ali verujem mojoj mami. Moj tajo je najbolji čovjek na svetu. On uvijek svima govori da niko ne sme mrko da me gleda. Nisu loši ovi crnogorsko-mađarski brakovi. To se pokazalo kao odlična kombinacija. Dok se oni međusobno upoznaju, različiti mentaliteti, karakteri, prođoše godine. E tako kad mama Julijana pre podne često zove svoju ljubimicu Ljubicu. Juriška, ćere ide mi po moje devojčice. A kad tata Radosav stigne sa posla, on kaže: Ljubice sine, donesi taj vode. Ali danas, kada je tata stigao, veselo doziva Ljubicu. Ljubice sine, evo su ti djed i baba iz Crne Gore poslali vozom po Milu Rajovom. Pršute i sira iz mješine. Ja, Juriška baš voli pršut, hvala lijepo. Majko, i sir iz mješine voli. Hvala, tajo. Prolaze dani, Ljubica zvana prepodne Juliška raste. Mama Julijana razmišlja i govori poluglasno. Narasla Juliška u nađan si lijepu devojčicu, devojku. Prolaze momci pored kuće, šetaju, ali ona još ni jednog nije pogledala onako ko ja mog Radosava kad zaljubila u njega. I moja Juliška, vredna na mene, samo radi, radi, šije,
peva. Voli da peva, a ja volim da pevam. Hajde da zapevamo onu Žuvegije, gde ste, da ste, htela bi da znam. Na sve strane vas razneste, hoću da su dam. Nemoj, mamo, knu. Nego onu, sedela sam za mašinom, šila sam. Pitali me oficiri čija sam. Kad pored prozora prolazi mladi oficir Sava, mornarica. Čuje Sava pesmu, pa zavljena i pita. Šila sam, pitali me oficiri čija sam. Ej, čija si ti mala? Ju. Ona se. Pitali me oficiri čija sam. Vodi me već tvojoj kući, tvoja sam. Ona se zacrveni, skoči ona, skoči srce. Skoči on, mladi oficir Sava, a ona veselo. Mama Julijana, kad je videla ovog finog gospodina, to je druga Savu, oduševljeno zapeva. Svaka majka zaplakati mora, kad joj ćerku odvode iz dvora. Tako bili svatovi, mali i veseli. Veselje je trajalo do ponoći. Svatovi se razišli, mladenci otišli u svoj stančić koji je Sava dobio od vojske. Ljubice, od srca ti hvala što si meni svoja usta dala. Prođe večer, već se zora budi, samo tebe moje srce ljubi. Volili su se Ljubice i Sava kao malo ko. A kad su se deca rodila, pa njihovoj sreći nije bilo kraja. U njihovoj kući uvek je bilo veselo. Slavili su se tu svi praznici, od nove godine, Božića jedan i drugi, Uskrsi takođe 1. maj, a rođendani su bili posebna inspiracija za babe, tetke, ujne i komšinice. Naravno, sve se to slavilo uz pesmu. Kako je Ljubica bila srećna kad je njen Sava zapeva. Nema lepše devojčice, lodi, lodi, lom, lodi, lodi, lom, od moje slatke Ljubice, lodi, lodi, lom, lodi, lodi, lom. Ona bi skočila i zapevala kao onda kad je za mašinom šila i pevala, a naišao mladi oficir, njen Sava. Sedela sam za mašinom, šila sam, pitali me oficiri čija sam. Ne pitan te, oficire, čija sam, već me vodi tvojoj kući, tvoja sam. Savo, Savice, oficiru, mornarice, ti si moja ljubav jedina. Savo, Savice, oficiru, mornarice, ti si moja ljubav jedina i večita. I otišli u inostranstvo da žive i rade. Ostali oni dvoje sami. Jedan dan pita Sava svoju ljubav. Evo ljubavi moja, ženice moja. Prošle su godine, sve smo uradili kako treba. I sad? Šta sad? Savo, nešto sam razmišljala. Pa, mi volimo da pevamo i često smo u ovom životu pevali. Ja bih tako volela da pevam. E, ljubičice, pa to je prosto. Da se učlanimo u hor Udruženja penzionera Novog Sada. Tako je. Thank you.
Kori je upravo otpevao dve pesme pod dirigentskom palicom Vesne Kisić Krsmanović za jedan časak radosti i Milkinu kuću. Pesma Milkina kuća je napisana 1827. godine i opisuje nesretnu ljubav Milke bogataške kćeri i Mihajla Latasa, Srbina graničara koji je bio najbolji đak u Austro-Ugarskoj oficirskoj školi. Mihajlo je došao u sukob sa zakonom pa je pobegao kod Turaka. Tamo je dobio na ime Omer Paša Latas. Pretpostavljam da ovaj podatak niste znali. Naša Katica Cica Babić, pesnikinja koja je izdala zbirke pesama, trenutno je sprečena da bude danas ovde sa nama. Njenu pesmu u vremenu, u njenom odsustvu govorit će Milan Dudić. Kao što je Olga rekla, Cica je napisala zbirku pesama pod nazivom Sa one strane duše i ovo je s naslovom U vremenu. Bez tebe sam kao nasukani brod na pustoj hridi, gde vetar ga šiba i rđa jede, i samo još po koji galeb na njega sleti, i vreme ga ždere, i kao da preti. Kad si uz mene, dan mi je kratak, i mislim da sunce dohvatiti mogu. A pogled tvoj što snagu daje, želim samo da traje, traje, traje. Dobijaš uvek koliko daš, to treba da znaš. Zato gledaj da budeš uvek tu, da osetim ti dah i čujem ti smeh. To meni je lek, hrani mi dušu i tera mi strah. Tvoj svet šarolija i glamura pomera granice zdravog razuma. I kad razmislim malo bolje, sve dajem za moj prašnjavi kofer pun uspomena. To uspomene su naše, ostale u vremenu, neka budu tamo gde jesu, nek spavaju u žutim kovertama, slikama i staroj novinskoj hartiji. Ne osjećam vreme ni žal za mladost, u srcu mi radost treperi i sad, jer samo kad te nema, osjetim prazninu koju poželim da što pre iščezne. Bez tebe sam ko nasukani brod na pustoj hridi, gde vetar ga šiba i rče ga jede, i samo još po koji galeb na njega sleti, a vreme ga ždere i kao da preti. Mešovita muško-ženska grupa pevat će vam tri pesme. Zorice, devojko, gde si da si moj golube i sećaš li se ono sad? Zorice, devojko, gde si sinoć bila? Zorice, devojko, gde si sinoć bila? Milane, dragane, bila u dućanu, Milane, dragane, bila u dućanu. Zorice, devojko, šta si čudovala? Zorice, devojko, šta si čudovala? Milane, dragane, kupovala svilu, Milane, dragane, kupovala svilu. Zorice, devojko, šta će tebi svila? Zorice, devojko, šta će tebi svila? Milane, dragane, hoću da se udam, Milane, dragane, hoću da se udam. Zorice, devojko, bili pošla za me, Zorice, devojko, bili pošla za me. Milane, dragane, udaću se za te, Milane, dragane, udaću se za te. Gde si da si moj golube, što se ne javiš?
nebe, zar me ne vidiš, a zar me ne vidiš. A gdje ti je stara majka, ne bilo ti je. Thank you.
duet Ana i Angelija. Otpeva će nam makedonsku pesmu o ljubav nesebega. Šume poplavljene, ko
kuće mesto čamaca plove. Pazi, Malena, otkričeš vizicu svog sna davne bitke, u imoči kosti turaka, junaka, blaga, mostova, tajni grobova. Ti so reko mog života, čuješ li vape i uzdise, dolazim ti na obalu, uzimam u šake zlatnu žutu vodu, miriše mi pijem je, to je nektar, daje snagu i obnavlja telo moje. Ti so vodo, lepotice, ždrebice, reko mog života, teci, teci i dalje, spajaj obale ljude i prirode, na tobi oranice ne sve buja i raste. Ti so ptico, jarebice, proslavuju moj. Ostani za uvijek ista jedina ljubav i vera. Čuvaj nam tiski cveta, vrsta večno traje. Svoj most ko decu čuvaj. O Tiso, o srećo, o arterio. Volet ću te do i kraja života svog. Hvala. Ženska pevačka grupa opevaće vam nekoliko pesama. Čućete i pesme koje su veoma lepe, stare, ali su zaboravljene. To su pesme Ranila Mirka Slavuja i Jezero Vodaje. Otpevaće još i Medirajte mi ravnicu, brala Jana Kapini i iz Vršca stiže glas. I ja ću se pridružiti pevačima. Mile moj, mile
i vidi bratiju, gde pije rakiju. Ej, haj, vinca, carinca, rumena, kada. Ej, haj, vinca, carinca, rumena. Ej, haj, vinca, carinca, rumena. Sada, jedno malo iznenađenje. Nije uobičajeno, ali eto, mi se sedeli, pa rešili da vas iznenade. Znate, penzija nije kazna. Penzija nije ni kraj života. Penzija je vreme kada nam se daje prilika da sve ono što smo u mladosti želeli, hteli, stremili, a nam život, porodica, posao nije dozvolio, sada sve možemo, sve hoćemo. Večeras ćete vidjeti jednu mogu reviju, a manekini su naše kolege penzioneri. Oni nose zimsku kolekciju poznatog butika Štrand i Jaguar u Fruškogorskoj ulici broj 22. Vlasnik Branko Mudrilić se oduševio idejom da ove divne odevne predmete iz njegovog butika nose naši penzioneri. Među njima se nalazi i Gordana Vidović, koja je svoju umetničku viziju pretočila u predivno ručno štrikane ploča. Ona nosi pončo i naša draga Milenka također nam nosi pončo ručno rađen. Da se upišemo u kor penzionera. Milan Dudić, molim, tražio je reč, a onda je zaboravio da je tražio reč. Pravi penzioner, zar ne? Samo da dođe još pomoćnica, a ja mogu početi da čitam. Ovo je zahvalnica od svih članova Kulturno-umjetničkog društva Udruženja penzionera grada Novog Sada
uručujemo, ajde. Ovu sliku bukte raznolikog cveća našoj dragoj predsjednici Kovač Olgi u ime zahvalnosti za sam njen trud i umijeće. Za sam njen trud i umijeće oko osnivanja, formiranja i vođenja KUD-a Udruženja penzionera grada Novog Sada. Trebalo je hrabrosti i snage sakupiti stotinak penzionera i formirati 4 sekcije. Muzička koja ima hor, muško-žensku pevačku grupu, dueti i solisti, dramska sekcija, literarna sekcija i folklorna sekcija. Još jednom veliko hvala za oplemenjivanje našeg trećeg doba, njenih članovi KUD-a. Svim ovim što je rečeno, hvala njima, bez njih ništa ne bi. E, sad kažu, članovi hora izražavaju zahvalnost svojoj dirigentici, gospođi Vesni Kesić Krsmanović. Zalaganju i strpljenju sa njenim penzosima, uručujući sliku cvet s poštovanjem i ljubavlju njenim penzosima. Članovi muzičke sekcije Radimiru Kovačeviću izražavaju zahvalnost na vođenju sekcije s poštovanjem i ljubljivlju njegova muzička sekcija. Radimire. Radimir Kovačević. Iznenađenje. Radimir Kovačević. Sekcije svojoj Jasni Kartalović, rukovodiocu, izražavaju zahvalnost za vođenje sekcije s poštovanjem i ljubavlju. Članovi dramske sekcije svojoj Danici Mirković, rukovodiocu, izražavaju zahvalnost na vođenju sekcije s poštovanjem i ljubavlju. Danica Mirković, Danica Mirković. Dejanoviću korepetitoru i Draganu Trifunoviću koji je omazovio sekciju od 12 zapravo 5 članova kada imamo 33 člana pokloni sekciju. Pozdravljamo na zahvalnost na vođenju sekciju. Dragan Trifunović, kad se javi Dragan Trifunović. Dragane, malo strpljenja, molim vas. A sada još jednom naš hor. Hor će vam sada otpevati Srpkinju, Kolo, Ej mati mati i divani pići mi srema.
Pesmu Srpkinja napisao je Isidor Bajić. Pretpostavlja se da je napisao u čuvenoj našoj novosadskoj kafani Lipa, gde se zaokupljali boemi Novog Sada. Ona je izvođena na balovima sve do Drugog svetskog roka, onda je odjednom prestala da se peva, da bi sada u zadnje vreme postala veoma popularna i ponovno se peva. To je jedna od najlepših pesama posvećena Srpkinjama. Pesma Divan je biće mi Srem kažu da je napisana u vreme kada je Vacer postao popularan. Muzika koja je uz reči Divan je biće mi Srem je zapravo muzika za ples, za Vacer. Tako da vidjet ćete. Thank you.
Čekaju vas
uzbuđenje svoje ili da se na nekom otpadu upokoje. Jedan klavir sa tri noge zauzeo pozu, nakrivio se i kao da pokazuje neku nervozu. Na njemu se vide neke rupe, ko da je na buljak donet ne iz sobe, već iz šupe. Paučina mu iza nogica viri, tako izgledaju zapušteni i zaboravljeni klaviri. Stajao je ko statueta, sigurno je brojao više od 100 leta. Prodavac za njega puno novca traži, pošto je jedinstven na pijaci, on se njime kuraži. I priča o njemu iz mešljotine i laži. Mnogi kraj tog klavira stanu da malo odanu i da ga vide po danu, ko na dlanu. Primetih sa strane jednu baku koja se divi tom klaviru samotnjaku. Prišla je klaviru smelo, rukom je obrisala izborano čelo, divila mu se ko da se odavno znaju i ponosna što oboje tako dugo traju. Poklopac brzo otvori i počne nešto u svoju bradu da zbori. Niko je nije ni primetio, niti se iko dosetio šta je htela i kako se u par koraka kraj tog klavira obrela. Kroz žagor i jutarnju tišinu začu smo po dirkama udaranje ko neku ljutinu. Udarala je dirke sve jače i jače, pa svaka se više odskače. Osmeh joj se pojavi na licu, a desnom nogom pritiskala je od klavira papučicu. Prstima je budila uspavane drije dirke i nečujno otključala u klaviru zaboravljene svirke. Taj klavir kao kutija stara, samo što ne klopara, ali divan zvuk stvara, a starica po njegovim dirkama znalački tumara. Od pijačnog žagora nastao je muk, kad se ispod staričinih prstiju počeo prolamati poznate pesme zvuk. Stado smo u stavu mirno, slušajući to njeno sviranje nemirno. Pravo mi se himna poče da ječi i peni ona čuvena Hej Sloveni. U pravcu odakle zvuk dolazi, okrenu smo se hitro ko u mladalačkoj snazi, koja u nama čuči, ne prolazi. Baka ko dirigent shvati da je stotine glasova na buvljaku glasnim pevanjem počinje da prati. Svi u istom trenu počeše pevati himnu zaboravljenu. Tako nešto se retko doživi, kad svi u glas pevaju ni dužni ni krivi. Pevaju složno, pomalo setno, ali razgovetno. Stajali smo mirno i pevali sve glasa, to je bila veličanstvena horska masa, bez obzira na boju glasa. Starica je mogla svirati neku pesmu drugu, ali ta himna otkrila je sećanje na zajedništvo i zaboravljenu tugu na našu nekadašnju jugu. Svi su pesmu prihvatili ko se kako zateko u kojoj pozi i svi su pevali naglas u nekoj zaboravljenoj slozi. Ta scena klavir svira i himnu intonira, a mi stojimo ko u nekom boju, a svi u pobedničkom stroju. Sve se to desilo u trenu, pijaca je predstavljala scenu i veliku arenu. Kroz taj žagor i tminu svi smo osjetili neku nežnost i milinu. Koje mnoštvo, koja graja, melodija što kroz himnu sve nas spaja. Reči himne su svi znali i na zatečenom mestu se prosto ukopali i predali i svoj skromni doprinos pevanje dali. Bilo je raznih glasova, baritona, soprana, altova. Pjesma je počela da se ljulja, a himna iz svih grla radosno da kulja. Pesma gromko odzvanja, a raja počela sa ponosom da joj se klanja. Ko bi rekao na tom buvljaku, gde je sve razbacano ili stoji u nekom džaku, da neko dotakne tako pesmu jaku i sve nas poveže u tom trenu u istom zraku. Osmeh je svima lice ozario, a svaki glas sa drugim se ukopio i spario. Lica su se samo zgledala i stihove himne znalački ispredala. Zna se, kad se himna sluša, ta ti je puna duša. Mnogi staricu nisu ni videli, ali se jedni pred drugima nisu zastideli, da svoj doprinos daju i da se zato ne kaju. Ta himna je na tren sve nas spojila, koja je nekada u zajedničkoj državi zadojila. U svakom srcu sto pevača, a pesma nikad jača. Glasovima smo se spojili i nismo se do kraja pesme razdvojili.
pogledima smo se pozdravili, mada se nismo međusobno znali. Naprosto smo se zaledili, a pesmo pomedili. Sve je stalo u tako malo strpljenja, raspoloženja i velikog ushićenja. Himna nas je raznežila, naježila i na neki način osvežila. U njoj nju smo se nekada kleli, a eto na buvljaku sa njom slučajno se sreli. Niko to nije ni režirao, ni planirao. To se desilo u trenu, ta starica je skinula sa našeg sećanja sa himne koprenu. Pesmu smo sa ushićenjem otpevali i svako je počeo da se hvali kako smo je baš mi među starim stvarima počas dali. Udarac u svaku dirku i tu iznenadnu, nenaručenu svirku aplauzom smo nagradili. Sa tom himnom mi stariji smo nepotrošenu ljubav nasladili. Oduševili su me hrabrosti umeće te žene, kako su poskakivali njeni prsti i plave vene, dve ruke prosto sasušene, kojima je pomilovala sve dirke i nas okupljene ostavila sa zvucima zaboravljene svirke. Kabanicu je na glavu navukla, iz te gužve se nečujno izvukla i eto desi se neko nepoznat i nenadan na pijačnom terenu kao čarobnjak oživi zaboravljenu himnu i pesmu njenu. Odjednom se sve u prošlost slilo, himna, melodija, stare stvari, sve što pokazuje kako nam je nekad bilo, kako se u Hej Sloveni živelo i snilo. A sad kažemo, to je tako davno, davno bilo. Pitam se, kako može da se desi stare stvari i himna Hej Sloveni na buvljaku na istoj adresi? Tom žagoru, tom miru i toj himni na klaviru jedno veliko, veliko hvala, jer sam bez ulaznice i bez ulaznice veličanstvenom koncertu prisustovala i svoj skromni doprinos mojim pevanjem davala. Vokalni solista Ana Brusina će upevati pesmu Pošla mi brojanka na lobu. Stara, stara narodna pesma Što grad Smederevo.
žmu, ljubaživa, muško čeno ima, muško. Na kraju, naša polovna sekcija sa spletom igara iz Srbije. Umetnički rukovodilac je Duša Dejanović Dulja, koreograf je Vukman Vučinić Vuk. Thank you.
ispunili obećanje sa početka ove večeri da ste se lepo zabavili i da vam je bilo ugodno sa nama. Pozivam vas da pređete preko na malo posluženje, izvolite, samo preko puta ove. Hvala vam još jednom. Hoće nam se predstaviti i hoće nam reći šta je to bilo večeras. Ja sam Olga Kovač, predsjednica sam Kulturno-umetničkog društva Udruženja penzionera grada Novog Sada. Večeras je bio tradicionalni godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva. Na koncertu su učestvovale sve sekcije KUDA, muzička, literarna, dramska i folklorna sekcija. I osim toga smo napravili jedno malo iznenađenje za naše gledaoce, naše prijatelje, kolege, penzionere, posetioce kojih je bilo večeras oko 230 u sali u amfiteatru na Spensu. Priredili smo jedno malo iznenađenje u vidu modne revije gde su manekeni i manekenke bili naši članovi KUDA, koleginice i kolege. Nosili su odeću iz butika Štrand ili Tijaguar u Fruškogorskoj ulici broj 22. Vlasnik gospodin Branko je bio oduševljen kad smo mu rekli da bismo napravili reviju i nosili njegove proizvode koje on prodaje. Sa oduševljenjem je dao uzorke da se obuku naše kolege i vidim da je večeras publika bila oduševljena i više nego oduševljena. I ja se izvinjam gospođi čije ime sam zaboravila, ona je svoje umetničko umeće prenela u štrikanje i oštrikala je divna ponča. Pončo je nosila ona i naša koleginica Milenka i to predivno izgleda. Sveukupna slika ove modne revije je bila fantastična, a publika, vidjet ćete i sami na snimku, je pozdravila sa ogromnim aplauzom, kao i sve ostale tačke večeras. Mi smo veoma sretni i zadovoljni. Veliki broj ljudi je prilazio i čestito i rekli su da je koncert bio divan, sa merom, da je bilo vrlo dinamično i da su veoma sretni što su bili večeras i da ih obavezno pozovemo ponovo kada budemo pravili neki drugi koncert. Koje su to vaše sekcije i šta su nam one sve izvele? Muzička sekcija, u okviru nje ima hor, pevačke grupe muško-ženska kombinovane i samo ženska grupa, imamo soliste i imamo duete u muzičkoj sekciji. Folklorna sekcija se zna, to je folklor. Oni izvode naše narodne igre. Literarna sekcija okuplja pesnike koji su više nego dobri i većina njih ima izdatu po neku zbirku pesama. Večeras ste imali prilike da čujete nekoliko pesama koje je vrlo teško odrediti koja je od njih bolja. Zatim dramska sekcija, mislim da je ona oduševila publiku. Večeras smo po prvi put izveli penzionerski performans. Tekst je napisala koleginica Danica Mihajlov, Danica, nebitno, ona je autor teksta i ona je bila narator u predstavi. Prikazala je jedan period življenja jedne obične vojvođanske porodice, publici se izuzetno dopao performans, velikih aplauza je bilo za svakog glumca ponosab i za ukupnu predstavu koju su izveli. To lepe pesme koje smo večeras čuli. Pa večeras je bilo jako puno lepih pesama, ali bih izdvojila Milkina kuća je pesma koja je napisana 1827. godine. Posvećena je nesretnoj ljubavi bogataške ćerke Milke i Mihajla Latasa, koji je bio graničar, srpski graničar i najbolji đak Austro-Ugarske škole, vojne škole u Gospiću. U jednom momentu je došao u sukob sa zakonom i onda je pobegao kod Turaka i tamo je dobio ime Omer Paša Latas. To je neki podatak koji većina ne zna za tu pesmu. Zatim dve stare pesme, Ranila Milka Slavuja i Jezero voda, to su divne stare narodne pesme koje se retko izvode, ali sami ste imali priliku da čujete tu lepotu. Srpkinja je pesma koja je se izvodila ranije negde do Drugog svetskog rata, onda je negde nastao je tajac i ponovo u zadnje vreme se pesma peva. Napisana je u staroj bojemskoj kafani Novosadskoj Lipi, tako kažu, a je spadao među najlepše pesme posvećene Srpkinji. Koliko vaš hor, da li znate koliko vaš hor zna da peva pesama, koliko vi izvodite i kako vam je bilo odrediti, kako odredite koje ćete to pesme izvesti večeras, obzirom da to bude mali broj?
Pa mi znamo priličan broj pesama da izvodimo, obzirom da svega 4 godine ovaj kut postoji, mi smo više nego zadovoljni repertoarom koji pevamo i načinom kako pevamo. Evo, publika je večeras ocenila velikim aplauzima naše pevanje. Biramo pesme na taj način što je prigodno situaciji. Večeras videli ste, posle tog performansa smo odabrali 2 prigodne ove pesme, vezane za ljubav i za nešto što predstavlja lepotu uzajamnog življenja, druženja, bračnog života. Posle toga smo izabrali pesme koje imaju raznoliki sadržaj i raznoliki značaj, ili videli ste da u svakoj pesmi postoji nešto posebno, drugačije. Želili smo da večeras publici prikažemo nešto drugačije, izuzetno. Nešto što do sada nisu imali prilike da vide, videli ste najzad način pevanja, izvođenja pesme i na kraju onaj ples uz divan Kićen i Srem, jer je muzika koja je pisana za divan Kićen i Srem zapravo muzika za valcer. Tako da su naše kolege u toku pevanja izlazili partneri i plesali pred publikom, tako da mislim da je to nešto što je veoma lepo. Mi želimo da budemo drugačiji od ostalih, želimo da budemo prepoznatljivi po načinu pevanja, načinu izvođenja raznih tačaka, da kada ljudi kažu to je kud udruženja penzionera grada Novog Sada, da se sete, aha, to su oni što imaju na jako lep način pevanja, raznih dodataka uz pevanje, i to su oni što pevaju na pamet, ne drže fascikle i note kad dok pevaju, znaju sve na pamet. Znate, populacija koja je u ovom koru, to su ljudi od 60 pa do 80 i nešto godina, sve zna na pamet, to je velika stvar, veliki napredak. Ja uvek njima kažem, kad oni traže da pevaju sa notama, da kažem da ih čuvamo od demencije i Alzheimera, zato što ih na neki način teram, zapravo ih teram da nauče sve na pamet, i da kažem, mi budemo prepoznatljivi kao jedan od retkih horova koji peva bez nota u rukama. Uložili ste puno truda i vi i sve sekcije vašeg udruženja, i da li ste sad zadovoljni je to? Pa ja mislim da moj izgled i moje osme govori sve. Veoma sam sretna, počastovana laskovim komentarima koje su ljudi prilazili i govorili o večerašnjem programu, i želim da izrazim ovim putem posebnu zahvalnost našoj dirigentici Vesni Kesić-Krasmanović, koja je od jednog hora početničkog napravila pravi hor koji peva u 4 glasa sve melodije koje peva, tako da je to za jedno izuzetno kratko vreme jako veliki uspeh. Da, jeste uspeli pogledati ko vam je sve bio publika? Pa publika je bila raznolika, znate, bilo je naših kolega penzionera, ali bilo je mladog sveta, i bila su deca iz škole iz Veternika. Imali smo čast da gospođa Koković Ljiljana, pomoćnica gradonačelnika za socijalnu politiku, bude naš gost večeras. Predstavnica distrofičara grada Novog Sada je danas večeras bila ovde, i mnogi drugi, ali publika je bila raznolika po godištu, tako da ovo nije bio program samo za penzionere. Eto, ljudi kažu da je taj program primeren za bilo koje, za bilo koji uzrast, za mlade, srednje godine, za stare godine, da je bio toliko lep i dinamičan da će svako poželjeti da ga vidi. Jeste, sala je bila puna, a bio je puni balkon, videli smo. Jeste, tako je. Ja sam više nego oduševljena brojem publike koja je večeras ispratila naš koncert. To je veliko zadovoljstvo, i ja se ovim putem još jednom zahvaljujem svim posetiocima što su večeras sa nama podelili nešto lepo, nešto drugačije, nešto posebno, i što su svojim prisustvom uveličali naš koncert. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Hoćete nam se predstaviti i hoćete nam reći kako ste došli večeras na ovaj koncert, ko vas je pozvao? Zdenka Marović, također penzioner, došla sam na poziv mojih prijateljica koje su učesnice programa. Jako mi se dopalo, vratilo me u neku moju mladost, čula sam neke pesme koje nisam čula godinama, koje sam slušala od mojih roditelja, i to me je posebno ganulo. Posebno sam oduševljena pesmom gospođe Božene Šimić, ona je nekada bila moj roditelj, vratila me u moju mladost, u prošlost,
koja me je ganula i podsjetila na neka dobra vremena. Da li ste očekivali da će ovaj koncert ovako dugo i lepo da traje i da li ste očekivali da ćete ovoliko uživati? Pa ne, iskreno ne, tako da ću sad truditi se da saznam i svaki put sledeći njihov nastup kada bude bio da dođem i da uživam u njemu. Dobroveče, ja sam inače u penziji od prošle godine, bila sam profesor na Visokoj tehničkoj školi u Novom Sadu ovde. Verica Milanko, došla sam na poziv prijatelja, u stvari prijateljice, koja je inače aktivni član sad hora ovoga što smo gledali, predivnoga. Mislim, oduševljena sam onako, nisam ni očekivala da će tako biti lepo i da su tako spremili sve. Mislim, pošto sam ja mladi penzioner, još nisam se uklopila u to, verovatno u nečem drugom bi možda sebe pronašla, tako da, eto, jako joj se zahvaljujem što sam došla i što sam bila prisutna na ovom vašem lepom događaju. Da li već i vi razmišljate da ćete za sljedeći koncert nekoga pozvati da uživa kao što ste vi uživali? Pa sigurno, bio je moj suprug ovdje koji je isto penzioner, evo, i moja prijateljica, a sigurno da ćemo doći u većem broju, pa čak i mlađi, jer vidjela sam da je bilo i mlađih ovdje prisutnih, pa tako da ćemo pozvati njih da vide da su ipak penzioneri dalje aktivni. Hvala. Ja sam Dragan Munitlak, došao sam na koncert da podržim svoju ženu i njihov umetnički ansambl iz Poštanske 3 udruženja penzionera Novog Sada. Ja sam oduševljen, nešto učestvovala moja žena, nego ceo ansambl je odradio ovo više dimenzionalno, umetički, u svakom smislu. Mogu da mnoga pozorišta profesionalno zavide i da uče od ovih ljudi koji rade ovo čisto iz hobija i ubijaju to svoje slobodno penzionersko vreme koje je još ostalo u životu. Ja sam prezadovoljan. Hoćete nam se predstaviti i hoćete nam reći? Ja sam Desanka, Novosađanka, odrasla sam na Detelinari, znači Novi Sad poznajem jako dugo i ovo večeras me je toliko uzbudilo, divno i čudim se zašto Novosađani stari ovo nemaju više puta u toku godine. Zašto? Zašto? Jer imamo zaista uspomene iz naših divnih dana, nekad je Novi Sad bio zbilja veliki grad i što je najvažnije, imao je kulturu iznad svega, ondašnje Jugoslavije, a danas sramota na šta liči Novi Sad, majke mi. I kome ćete sve preporučiti ovaj koncert, šta ćete sutra pričati? Ja bi svima i mladima i starima dala do znanja da to ne smeju propuštati. Nikako, predivno, predivno. Hoćeš nam se predstaviti i hoćeš nam reći u koju školu ti ideš i koji si razred? Ja sam Luka Munitlak, idem u Kosta Trifković u 5.05. I što si večeras ti došao, ko je tebe pozvao na ovaj koncert? Pa baka me pozvala i došla sam da je pozdravim i ponosna sam na nju. Kako je bilo na tom koncertu? Koje pesme si ti čuo, a koje možda ti znaš od ranije, si upamtio neke pesme koje su one, koje je hor pevao? Pa, otprilike neke i znam sa muzičkog. I kako peva hor, kako ti se to dopalo? Pa lepo mi i sviđa mi se i ponosan sam. Da li si gledao i predstavu? Jesam. I kakva je predstava? Pa lepa. Je li bila malo i smišna, jesi se malo i nasmejao? Da. Se predstavite i hoćete nam reći koja je vaša večeras bila uloga na ovom koncertu? Pa ja sam penzioner. Prije 10 godina sam otišla u penziju. Radila sam normalno u Subotici, vrlo odgovoran posao. Ja kažem u 3 smene, to je bila prva privatna firma i stvarno sam voljela svoj posao, svoje kolege Selma Subotica, a ja se zovem Ljubica Vukov Mihajlo. Vaše zanimanje? Zanimanje, da, ja sam penzioner, znači pravnik, ekonomista, ali, a ovdje sam učesnik u više sekcija i vrlo sam srećna jer ja živim u ovom trećem dobu i imamo mogućnost da se angažujemo, da dajemo sve o sebe, da pričamo sa kolegama što je reč puno znači, osmeh i razmena iskustva i da se družimo. U kojim se sve sekcijama?
Ja, kažu da sam u svim sekcijama. Videli ste večeras, ja sam i u horu i u dramskoj sekciji, čak i solo pevam, to nije večer, a bilo je da u dramskoj, znači u literalnoj sekciji sam pesnik, znači i u likovnoj sekciji, tako da sam, folklor videli ste na kraju, tako da sam sve sekcije obuhvatila i ja stvarno živim treće doba, srećna i zadovoljna. Kakva je bila atmosfera dok ste spremali ovaj koncert? Jeste, mi smo se stvarno spremali, želeli smo, dali smo sve od sebe, imali smo jedino problema sa prostorijom, ali smo se snašli. Važno je da mi priredimo jedan divan koncert, što je večeras bio. Publika je divna kao uvek sa nama, uz nas, i kad pogledaš u te divne oči nasmejane, šta drugo nego daješ sve od sebe. Verovatno ste se kao i svi puno i trudili i umorili, a kako je sada kad je ovo gotovo, da li sada osjećate taj umor? Zadovoljstvo. Nema umora zato što je zadovoljstvo zamenilo umor, jer tako da je ipak to nagrada za sve i nagrada je taj aplauz i osmeh publike, mislim da je to najveći aplauz i da smo dali neki događaj u našem gradu.